Izgleda da sam slomio ruku. Sat vremena ne mogu da dobijem ni jedan taksi. Hitna pomoć ne može da dođe. Ne mogu da zovem nekoga da me vozi mojim autom zato što su izvršitelji bez ikakvog upozorenja u saradnji sa policijskom stanicom Novi Beograd u delu kriminalnog klana izvršiteljskog oduzeli moj auto. Ja ne mogu da odem u bolnicu, ruka mi otiče. Ne znam šta da radim. Nema nam pomoći. Ja ću možda da rešim problem na ovaj ili onaj način. Šta će neko drugi? Šta će neko sledeći kad poludi i ne daj Bože ujedi nešto što ne bi trebalo? Evo, ja mogu. Ja, Vučiću, mogu da izdržim sve tvoje gluposti koje radiš. I izdržat ću ih. Ali ti, Aleksandre Vučiću, dozvoljavaš da u tvom glavnom gradu čovek ne može da ode u bolnicu. Ako ode u bolnicu, ne zna šta ga čeka. Ti, Aleksandre Vučiću, si zaslužio mnogo godina robije. Prekršio si sve moguće zakone i sva moguća ustavna ovlašćenja zarad ličnog bogaćenja, zarad ličnog osjećaja moći. Meni je slomljena ruka, čoveče. Ja ne mogu da odem u bolnicu. Tužit ću te za ovo. Tužit ću te za ovo. I za sve živo ću da te tužim. Za sve zašto si mi nažal učinio, ću da te tužim. A ti me hapsi, tuci. To je tvoj fazon. To je tvoj način. Ti si naučio da budeš siledžija. Ali ne čak ni ti da budeš siledžija, nego da šalješ svoje poslušnike da oni budu siledžije. Moje ime je Božidar Davinić. Tuci, tuci, druže, tuci.